Kišne kapi i krovni orkestar. Priča o muzici koju stvara kiša. Bio je kišni subotnji dan, a braća Luka i Jovana gledali su kroz prozor kako kapi padaju na krov. Bilo im je dosadno jer nisu mogli da izađu napolje. Sve je bilo sivo i tužno, uzdahnula je Jovana. Čuješ li to? Upitao je Luka iznenada. Šta? Odgovorila je Jovana. Zakloni oči i samo slušaj, rekao je Luka. Deca su zatvorila oči i počela da slušaju zvukove kiše kako pada na različite delove kuće. Čujem bubnjeve. Viknula je Jovana. Kiša je padala na crep i stvarala dubok, tajanstveni ritam. Bum, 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 bum. To su bili bubnjevi krovnog orkestra, koji su određivali tempo čitave simfonije. A čuješ li onaj visoki zvuk? Upitao je Luka. To su bile kapi koje su padale na metalni okvir prozora. Tin, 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 tin. To su zvona, rekla je Jovana. Ona daju melodiju simfoniji. Kada je kiša počela jače da pada, čuli su novi zvuk, pšš, šu, pšš. To je kiša tekla kroz oluk i stvarala zvuk poput truba. To su trube našeg orkestra. Viknuo je Luka uzbudljivo. A onaj nežni zvuk? Upitala je Jovana. To su bile kapi koje su padale u lokvicu vode ispred kuće. Plip, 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 plip. To su violine, rekao je Luka. One sviraju najlepši deo naše simfonije. Luka i Jovana su počeli da diriguju krovnom orkestru. Podizali su ruke kada je kiša jačala i spuštali ih kada je stišavala. Mi smo dirigenti, rekla je Jovana srećno. A ceo svet je naš orkestar, dodao je Luka. Kada se kiša zaustavila i pojavila se duga, deca su i dalje čula muziku u sebi. Sad znamo da muzika nije samo u instrumentima, rekla je Jovana. Muzika je svuda oko nas, samo treba da je slušamo, zaključio je Luka. Od tog dana, Luka i Jovana nikad nisu bili tužni kada pada kiša. Za njih, kiša nije bila neuredna i dosadna, već domaćin najvećeg orkestra na svetu. I svaki put kada bi počela kiša, oni bi sedali kod prozora, zatvarali oči i slušali prekrasnu simfoniju koju im je priroda pripremila.